Poštovane kolege, dobar dan, dobrodošli. Drago mi je da vas ponovo vidim. Nakon kraće pauze, vreme je da najavimo početak zimskih priprema za nastavak takmičarske sezone. Tim povodom, pored mene danas, predsednik fudbalskog kluba Spartak Nikola Simović i šef stručnog štaba Spartaka Ljubiša Dunđerski. Reč bih prvo prepustila predsedniku, a nakon njega i šefu stručnog štaba. Hvala. Dobar dan svima. Pa ja bih prvo iskoristio priliku da napravimo jedan kratak osvrt na prošlu polusezonu vezano i za prvi tim i za ostatak Spartaka i što se tiče škole i ostalih nekih stvari, ali da krenemo od prvog tima. Mislim da smo imali neuspešnu polusezonu u smislu rezultata, gde smo krenuli jako dobro, prva četiri kola uzeli 8 bodova, bili pri vrhu tabele i nakon toga je usledio niz od 8 utakmica bez pobede, gde smo uzeli samo 2 boda i smena trenera. Dolaskom Ljubeta na klupu stvari su se dosta popravile, uspeli smo malo da izađemo iz te rezultatske krize, ostvarili neke bitne pobede. Tu bi posebno izdvojio pobedu protiv Partizana na JNA, koja je po mene bila potpuno zaslužena, i mislim da smo tom utakmicom pokazali da imamo kvalitet i da ne zaslužujemo da budemo na ovoj poziciji na kojoj smo trenutno. Tako da sam siguran da ćemo, naravno, uz neka pojačanja u drugom delu sezone izgledati puno bolje i osvojiti mnogo više bodova i bez nekih većih problema obezbediti opstanak, a što da ne, možda probati i stići do tog play-offa, mada to verovatno u ovom momentu teško. Takođe bih voleo da istaknem omladinsku školu i njen rad, koji je stvarno bio dobar u poslednjih 6 meseci, gde smo u kadetskoj ligi Srbije u samom vrhu tabele. Takođe u omladinskoj ligi Vojvodine smo ubedljivo prvi i već smo sad malte ne obezbedili povratak u omladinsku ligu Srbije, što je sigurno bio jedan od osnovnih ciljeva naših što se tiče škole za ovu sezonu. Takođe u nekom finansijskom smislu i što se tiče finansija, mislim da smo napravili smo letos 2 jako dobra transfera. Uspeli smo da potpišemo neka nova sponzorstva, takođe nam se pridružio novi sufinansijer i potpredsednik Gaga Antonijević, i u tom nekom finansijskom smislu klub je veoma stabilan i bez ikakvih problema će moći da finansijski izgura ovu sezonu, čak i ako ne prodamo ni jednog igrača tokom zimskog prelaznog roka, što ne znači da nećemo prodati. Čak ja mislim da po ome što se dešava poslednjih dana i što imamo neke pregovore s nekim klubovima u vezi nekih naših igrača, mislim da će se vrlo lako dogoditi neki transfer, i to veoma brzo. Mada opet kažem, transfer nam u smislu finansija nije neophodan za neko normalno funkcionisanje kluba, iako mi jesmo klub koji živi od transfera, ali opet ponavljam, na leto smo imali 2 veoma dobra transfera i to je za sada za ovu sezonu finansijski dovoljno. Tako da eto, to je otprilike to. Što se tiče prelaznog roka predstojećeg, mi smo već doveli Voju Biparipa, koji će biti danas predstavljen. Takođe smo raskinuli ugovore sa nekim igračima, bit će još nekih odlazaka, bit će i dolazaka, naravno, sigurno ćemo se pojačati i sigurno će doći još 3 do 4 nova igrača koji neće biti, da kažem, neki igrači mnogo mladi, već će biti neka stvarno pojačanja, jer nam je to preko potrebno u cilju ostvarenja nekih mnogo boljih rezultata u drugoj polusezoni. Tako da, eto, to je otprilike to. Pa sad vi, ako imate neka pitanja. Imate li pitanja? Dobar dan svima. Evo, predsednik je ukratko objasnio sve ovo što smo uradili u prvom delu, šta bi trebalo da se uradi, koji su ciljevi Spartaka. Ja bih pričao samo onda
Ukratko, danas počinjemo pripreme. Radit ćemo prvi deo ovde u Subotici, od sutra počinju testiranje, lekarski pregledi. 10. januara idemo u Antaliju, naše poznato odredište, tamo će biti udarni deo, da ćemo odigrati 4 utakmice kontrolne. Povratak je 12 dana ranije, pred prvenstvo, imat ćemo generalnu probu ovde, verovatno sa RFK Novim Sadom, i nadam se da ćemo pripremu raditi kako planiramo, da neće biti povreda, da će vreme dozvoliti da se iskoriste maksimalno uslovi i da odradimo ovo što je rekao predsednik, da na što bolje pozicije završimo prvenstvo. Hvala lepo, imate li pitanja? Pa, imam, ja sam očekivao da ćeš ti uvijek malo više o pripremama. Čujem da su već poznati protivnici u Antaliji i neki termini, šta je plan rada do odlaska u Tursku. Pa sada sam ja to sve ispričao, ba te bole, vi ne bi imali pitanja, tako? Ja sam jedva čekao da mi vi pitate koji su protivnici, kad igramo, s kim igramo. Ako vi, ja nemam takav dogovor, onda ne znam ko drugi može imati. Jak ste ljubazni, brate bole. 5. januara ćemo imati prvu utakmicu, igramo protiv TSC iz Topole. Posle toga odlaska u Antaliju igramo 13. januara igramo sa Uipeštom. 16. januar je Sebail Azerbejdžan. 19. januar je Fakel, premijer Rusije, premijer Lige Rusije, i za 22. još nije poznat protivnik. Nadam se da ćemo uskoro saznati ime protivnika za 22. I rekao sam, generalka će biti ovde u Subotici ili u Novom Sadu protiv ekipe RFK Novog Sada. Znači, ne previše utakmica. Taman koliko treba, svaki treći dan, a ovde moram da uđem malo u ritam da bi mogli da počnem da igram utakmice. Predsednik je pominjao prelazni rok, ujedino nismo rekli put kada on traje. Ja stvarno ne znam, ja dok sam bio sportski direktor se bavio tim stvarima, sad kao trener ne bavim se vremenom prelaznog roka. Od 16. januara do 10. februara. To ćemo dogovoriti, još se zavisi od vremenski. Mi bi volio da bude ovde kod nas, ako dozvole uslovi, naravno, vidjet ćemo. Ako ne, kod njih ćemo vratno na njihovoj akademiji. Ako nema više pitanja, hvala vam lepo. Hvala. Okrenu ruke.